Fudbalski klub Šarbenovac osvojio je opštinski kup savladavši u zanimljivom i neizvesnom finalu ekipu Slatine 2-1. Ovom pobedom Šarbenovac je odbranio prošlogodišnji trofej i krunisao odličnu sezonu. Ovaj tim trenutno je na drugom mestu na tabeli zone Istok. Ambicije pred početak sezone bile su opstanak u ligi koje su pozicijom u vrhu tabele i više nego ostvarene. Tim povodom naši gosti su Rasim Emini, trener fudbalskog kluba Šarbanovac i Dejan Konstantinović, igrač fudbalskog kluba Šarbanovac. Dobro jutro i dobrodašli. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, kao što vidimo, pehar, znamo i rekli smo, osvajači i ove godine osvajači opštinskog kupa, pa da kažemo nešto više o tom finalu. Zanimljivo finale sve u svemu. Jeste, finale je bilo stvarno zanimljiva utakmica. Je odlična utakmica, stvarno Slatina je pokazala da je stvarno dostojan protivnik. Mislim da mi smo laganije ušli nego što smo očekivali. Prošle godine smo bili outsideri s ekipom FK Bora, dobili smo kup. Ove godine smo mi bili favoriti iz razloga što igramo veći rang. Mislim, prvo poluvreme smo loše odigrali, u drugom poluvremenu vratili smo se 1-1 iz 11 terca, po meni opravdanog. Dali smo gol u finišu 2-1, dobili. Slatina je pokazala da je dobra ekipa, da može da igra sigurno sa svakim zonašem, ali realno mi smo očekivali da će da osvojimo i mislim da smo bolja ekipa. Malo nas je stigao i umor. Za tri nedelje smo igrali 9 utakmica. Realno i teren je bio, videli ste i vi sami, katastrofalan. Jednostavno, uslovi za igru nisu bili idealni. Tako da je sve možda to uticalo da mi odigramo slabije. Dene, kako je to izgledalo na terenu? Znamo da van terena i na terenu nije uvijek isto viđenje, nije isti osjećaj. Pa stvarno nije isti osjećaj. Možda je baš i naš problem bio zato što su velike i ambicije polagane u nas, ali opet smo eto vratili ovako ili onako, kup smo osvojili i nadam se da ćemo i u sredu protiv Majdanpeka kao domaćini uzeti još jedan pehar i obradovati naše i navijače i sponzore i sve ljude koji nas vole i podržavaju. Kao što reče Dejan, u sredu počinje i okružni tip, a sad imate malo težeg protivnika ekipu Majdanpeka. Znamo da je Majdanpek u vrhu tabeli i da dobro igra. Pa jeste, Majdanpek igra u okružnoj ligi. Prvi je, prošle nedelje Slatina baš pobedila Majdanpek na svome terenu 3-2. Pa ne bih ja se baš složio s vama da je Majdanpek jači. Možda je na tabeli jeste prvi, ali ja opet vam kažem, Slatina je odlična ekipa. Znači, tu je ekipa, iskusna ekipa od igrača koji su igrali dugo u Srpskoj ligi. Tu je Arsović, Stojčić, mislim stvarno Ivan Stanković. Ne bih sad nikog posebno Zvonko. Sve su odlični igrači, dobri momci, Merđić. Stvarno, mislim da Majdanpek, mi realno kući nema šta, sve sem pobede neuspeh. Mi igramo kući, imamo našu igru koju kući mislim da stvarno retko ko može da nas dobije. Znači sve sem pobede u sredu je za nas neuspeh. Realno, idemo na svaku utakmicu na pobedu, opet potenciram na tome, stigo je malo i umor, opet vam kažem, za tri nedelje 9 utakmica smo odigrali, zadnjih tri nedelja bez treninga. Znači utorak, utakmica, četvrtak, vikend, pa sreda vanredno kolo, pa opet prvenstvo, tako da nismo realno zadnjih tri nedelje ni jedan trening ako smo odradili. E sad, vi ste drugi na tabeli zone Istok. Znamo da ste Novajlija u ovom rangu. Ušli ste bukvalno kao outsideri. Niko nije od vas očekivao tako visok plasman. Jeste, ušli smo kao outsideri, ali i krenuli smo kao outsideri. Prvo kolo kući, igrali smo sa Buč je prvo kolo, do 95. minuta smo vodili 1-0, primili smo gol u posljednim trenucima utakmice, tu je psihološki smo dosta pali, drugom kolo smo gostovali Pukovcu, ekipa koja je prva na tabeli, tamo smo izgubili. Treće kolo, napredak u Aleksincu, tu smo došli do prva tri boda i tad je malo krenulo sve na bolje. Znači, četvrto kolo pobedili smo Hajduk Veljka kući, gostovali smo Rtnju, pobedili. U gostima već je krenula i bolja atmosfera i već psihološki smo se mnogo digli, završili smo u prvom delu na četvrtom mestu, sada smo drugi. Realno imamo izglede da ostanemo na drugom mestu. Mislim, po meni, raspored imamo odličan, igramo na strani, idemo kod ekipa koji su po meni već možda ispale. Radnički iz Lubnica, Rudar Alpos, dolazi nam sljedeće nedelje za Planjac Gadžin Han. Kablovi Zaječara koji su stvarno u teškoj situaciji, ne znam ni oni da li će
da nastave prvenstvo i kod njih je kriza finansijski kao i svako, znači stvarno je teško i dolazi nam, i gostujemo u Svrljigu, da, i dolazi nam Rudar Podvis koji je naš dužnik, znači tako da očekujem sve pobede kući i mislim da na stranu realno 6 boda treba da donesemo. Ja već danas očekujem u Lubnici da se vratimo kući neporaženi. Dene, kako je sad atmosfera u klubu? Znamo da verovatno nije vam palo na pamet da ćete biti drugi. Da, pa što je baš trener rekao na našem prvom sastanku, ambicije kluba su bile stvarno opstanak u zoni, ali eto, radom, zalaganjem i dobro, u drugom delu smo se i pojačali, dobra atmosfera, dobri momci, imamo stvarno sve uslove i evo ovom prilikom bih teo da se zahvalim svim u klubu, znači da nikog posebno ne izdvajamo, ali stvarno imamo tu dobre i pristojne ljude i naše verne navijače koji su stvarno sa nama i njihovom prilikom puno pozdravljam. I to bi otprilike bilo to. Jedna zdrava sredina, zdrav kolektiv, dobri momci i eto, to je jedan ključ. Da mnogi klubovi imaju probleme sa stadionima, sa prostorijama, slačionicama, vi nemate taj problem. Kod nas stvarno to nije problem, imamo stvarno te ljudi koji tu održavaju stadion. Mi isto to čuvamo, što kažu. I trudite se da im vratite dobrom igrom i pobedama. Naravno, eto, mi to vraćamo pobedama. Što se nadam i danas da se stvarno vratimo neporaženi, ali eto, Bože moj, kako bude. Koje ekipe su podbacile prema vašem mišljenju u zoni istok? Od kojih se možda više očekivalo, eto, koje su možda iznenadile poput vas, osim vas? Pa, i sad da vam kažem, tu u zoni ima dosta gradskih ekipa koji su godinama igrali u Srpskoj ligi. Tu je pre svega Đerdap iz Kladova, Hajduk Veljko. To su ekipe koji su godinama u Srpskoj ligi igrali i sad su trenutno sa nama. Ja sam više očekivao iz razloga što su ipak to gradski klubovi sa mnogo većim budžetom. Znači, ja bih se ovom prilikom zahvalio lokalnoj samoupravi na sufinansiranju mi realno od toga i zato su sigurno i dobri rezultati. Znači, ne bi funkcionisao klub da nije lokalne samouprave, ali po meni Đerdap i Hajduk Veljko su sigurno, mislim, Đerdap je u vrhu ove godine sad, u prvom delu su imali bolju ekipu, ove godine su podmladili ekipu, pa mislim Đerdap i Hajduk Veljko, više sam očekivao iskreno od njih. Mi smo dobili jedne i druge kući, Hajduk Veljka smo dobili 4-3, a Đerdap 3-0. Znači ništa, očekivao sam mnogo više. Kažem iskreno, mislim da ipak je Negotin i Kladovo zaslužio da imaju, kao i Bor naravno, ali više sam očekivao iskreno od Hajduk Veljka i Đerdapa. Dene, ekipa vam je relativno mlada. Mnogi igrači su počeli u fudbalskom klubu Bor. Pa 90% nas je iz Bora, imamo tu par momaka iz Zaječara. I ovo je ipak ekipa, može se reći, spoj mladosti i iskustva. I ima stvarno i nas starih, blizu 30-ak i čak i malo neka godina preko, a ima i dosta mladih. Svi se podržavamo, radimo. I pokazao se kao odlično spoj mladosti i iskustva. Da, kad se sve uzme, tabela sve govori. Govori, tačno tako. Ono što je bitno za svaki klub jeste i podmladak i mlađe kategorije. Vi to imate? Da, mi to imamo. Danas, baš sad u 10 sati, mlađe kategorije gostuju u Brestovcu. Pa u selu ima nekde oko 50 dece. Sad iz toj svih prostora, znači Šarbanovac, Timog, Sumrakovac, iz okolnih mesta, dosta dece ima stvarno. Znači, interesantno za tako malo selo, toliko dece, da li je sigurno je uticalo i naš rezultat u ove godine. Mislim da dugo u Šarbanovcu nije bilo ovo što se sad, jer ipak nije mala stvar igrati zonu, nije mala stvar biti drugi. U selu svi žive za fudbal. Znači, mi na treningu imamo 30 do 50 ljudi koji prate trening. Znači, na utakmici, svakoj našoj utakmici 200 ljudi, znači, u selu decu isto. Znači, kad deca igraju, to je stadion, stvarno dosta ljudi. Na svakom našem treningu, pošto deci imaju trening pre nas, posle naših, kada oni završaju, ta deca ostaju i još malo, to je puno, znači, verujte mi, stadion naš sa nama i sa decom, to je uvek puno. Znači, ljudi stvarno žive za fudbal.
dosta deci ima, ima tu dosta kvalitetnih momaka. Evo danas gostuju, prošle nedelje su pobedili u Zlot, ekipu Zlota 4-1. Dosta, ima dosta dece, Duca i Ivan Terzić rade sa njima. Sigurno da dobar rad i vreme će da pokaže da li će neko od njih ući u prvoj ekipi, ali ja mislim ako Bog da da hoće, stvarno vredno rade i treniraju. Ja se razmišljali možda o tome, s obzirom na to da ste eto drugi, možda, sada ne možete da stignete, Pukovac odmakao je, ali možda naredne sezone i plasmanu jači rang u srpsku ligu? Pa... Ili mi je to još sad preambiciozno? Biće mnogo teže, jer priključit će se Timočanin, Bor i... Biće dosta jača zona sledeće, u sledećem... Ali više, neće biti, više nećete biti outsideri? Pa nećemo biti outsideri, naravno. Stvorili smo već neku sliku i mislim da niko neće biti ravnodušan, kad, pogotovo kad smo mi domaćini, ali verujem i kad smo gosti, da će sa respektom, što kažu, da nas ugoste. I sigurno je isto sledeće godine... odnosno sad neće biti opstanak, sigurno će biti što bolje da budemo rangirani. I nadam se da hoćemo uz malo još bolji rad, jer će stvarno biti jače. Ja mislim prva, 5-6 mesta će sigurno biti naš neko. Ja bih samo nadovezao na Dejanovu priču. Pa ipak za Srpsku ligu treba mnogo više sredstava. Ipak je, samo su takse za sudije veći za 20.000, opet je mnogo skuplja liga, dosta para treba, verujte mi, znači nije to jednostavno tako, prosto mi je primjer FK Bor koji je trenutno u takvoj situaciji da, opet vam kažem, sve, opet je sve na lokalnoj samoupravi, koliko para u budžetu, to možda se već planira da li, ali kažem vam, ipak realne su šanse da FK Bor da se vrati na mesto gde, u Srpskoj ligi minimum, nerealno je da Šarbanovac igra Srpsku ligu za sada još uvek. Znači, realno mi smo prezadovoljni i ovim gde smo, opet potenciram, cilj je bio opstanak, drugo mesto je sasvim, ja mislim, lično ja sam prezadovoljan, znači ja, igrači isto su prezadovoljni, sve, opet kažem, celina je takva, skupili smo se, svi smo tu, dobra atmosfera, ljudi iz kluba su, opet kažem, stvarno je sve fenomenalno, ali mislim da je realno zona, gde trenutno to je naš, znači, vrhunac trenutno sada je ovo najveći naš domet, realno. Za Srpsku ligu još rano. Eto, ostalo je još malo do kraja sezone. Kakvi su planovi? Pa, da se zadrži to drugo mesto, ako je to moguće. Što je rekao šef, kući, to će proći, nadamo se, u najboljem redu. A u gostima opet idemo u Aleksinac. Znači, stvarno isto, koliko god ekipa, kada mi gostujemo, oni se svi okrenu protiv nas, ali mislim da uz našu dobru igru, mislim da ćemo barem doći neporaženi kući i opet kažem, barem eto da zadržimo to drugo mesto, da vratimo tim ljudima koji su stvarno sve dali za nas. Eto, to bi... Trener se slaže? Pa slažem se sa Dejanom. Još 5 kola je ostalo. Znači, kući očekujem sve pobjede, realno. Na strani gostujemo ekipama koje se čupaju za opstanak. Danas u Lubnici, Alpos, vanredno kolo 18. maja. To su ekipe koje su ispod nas i svi... Znate kako, kada dođe ekipa koja je druga na tabeli igra sa onima koje je 12. i 13. i svi gledaju daju maksimum. Znači, opet... Kažem vam, sve je to teško, na gostovanjima je stvarno teško, svi daju maksimum, ali već kući nema šta, ja kući očekujem sve pobjede, tako da je realno da ostanemo na drugom mestu. Nema šta se da vam se zahvalimo što ste bili naši gosti i naravno da vam poželimo puno sreće, ne samo večeras da se vratite sa pobjedom, nego eto i da vam se ostvare ambicije da budete drugi. Hvala i vama što ste nas pozvali da budemo vaši gosti.